Ćao ljudi, evo ga, ušao sam u zgradu, da se vidi se, ušao sam u zgradu, da otvorimo ovo, stiglo mi kaže pošiljka, taj unboxing, Ola Zvetska, ja se nadam da se dobro čuje, evo ga, i evo ga, papirić, stigo je, Ola sam se znači snimio, ništa, idemo da ga podignemo. Baš sam našao da snimam, sad udarilo me svetlo. Ljudi, stižemo kod pošte, ja se nadam da se dobro čujem. Pošti neću moći da snimam, zato što je zabranjeno snimanje u pošti. Sad ću vam pokažem poštu, još šta ga naroda ima da mi se smeje. Evo je, dođi da vidiš šta ga je naroda. Ti si tu, da? Ljudi, evo je pošta, čekaj da vam pokažem. Evo je, pošta, ali se vidim. Ništa, odo da podignemo ovo pa se vidimo posle tamo, da to raspakujemo. Ja ne znam da li se čujemo, ali evo stigla je kutija. Znači unboxing ide sad uskoro, evo žena, pijemo kafu. Popijemo kafu i da bežimo kući da ovo otpakujemo. Ajde, vidimo se. I pozdrav svima, Free ovde i danas radimo unboxing. Pre par dana u live-u sam rekao radimo unboxing i kutija je stigla, ba to. Znači, box je stigo iz Žilina, to je odavde nekih 160-170 km i došla kutija, ja znam šta je, ali vi ne znate. I ostanite do kraja, neću mnogo vas smaram, da vidimo šta je ovo. Znači, pogledaj ovo. Možda prepostavite šta je. Evo ga. Kaže, evo ga. Box, vidite da je u pitanju Burago, Dodge Viper, ništa, ajde ga otvorimo. Pazi ovako, ću zajebem nešto 100%, možda i neću. Znači ljudi, ima na mom kanalu inače video o unboxing, prethodni unboxing, prvi unboxing na ovom kanalu. Ja se ne znam da će bude u ovom uglu, će bude u ovom uglu, a u ta dva ugla jedan će da bude. Pa vi pogledajte video. Znači svaka lik u čas, kako ga pakovo. Nemo šta brate, vidim. Full. Dodge Viper RT10 iz 93. Sad ću ja da uvatim da ga rasklopim. Će ga rasklopimo. Sad će ga mi ošrafimo. Ovo je ručni. Jedan je električni, ali ovaj ručni je bolji, više kako se čuva. Ošrafimo. Još. O, svašta. Koliko ti treba to da se odvije, koliki šrafovi kroz cijelu ovu. Evo ga. Skinuto. I ljudi moji, to je to. Znači, izgleda full. Ali full. Naravno da ne zaboravim, na ovom modelu se otvaraju vrata, gepek, naravno druga vrata. Mislim da se i hauba otvara. Da, i hauba se otvara. I kao što vidite, to je Dodge Viper RT10 iz 1993. godine pod kodnom oznakom 3065. To je posebna kolekcija Buragova i ima nekih 40-ak modela. Evo, to su ovi koji pokazujem. Naravno ima i svi ovi ostali, ali ja tragam samo za ovom trenutno kolekcijom koju sam počeo da skupljam. I ljudi, ako vam se dopao video, obavezno like, share, subscribe i pišite ako hoćete da vidite još ovakvih modela, a ja ću se potrudim da i nađem. Ajde, gledamo se nekom drugom videu. Ćao!